Jelena se oduvek izdvaja, a njene reči neretko izazivaju pažnju čitave javnosti. Jelena je opisala kako je izgledalo njeno detinjstvo iz ove perspektive. Bila sam srećno dete, ali u nekom svom svetu. Ne previše shvaćena, u školskom okruženju. Razlikovala sam se u svakom smislu, od ponašanja do fizičkog izgleda, jer sam bila veoma visoka. Tako da sam stvorila neki svoj svet, još kao mala. Stalno sam pevala, muzika mi je bila opsesija i bilo mi je kristalno jasno čime ću se baviti. Tada sam govorila da je užasno što sam tako mala i što gubim vrijeme čekajući da porastem i da postanem ovo što sam danas. Majka mi je bila novinarka, otac veoma uspješan u policiji, ali su se vrlo brzo razveli i meni dodatno zakomplikovali detinjstvo. Obeležena sam čudnim prezimenom, odrastala sam sa mamom, tetkom i bakom, koje su me naučile da budem alfa ženka. Moja majka je bila i ostala zvezda vodilja, inspiracija čitavog mog života. Ona ga je obeležila na najlepši mogući način, dovoljno je da zatvorim oči i da mogu sasvim jasno da razgovaram i sada sa njom. Kao ćerka jedinica bila sam izuzetno vezana za nju, gubitak nje bio je ostvarenje mog najvećeg životnog straha. Divna je umrla, da zlo bude veće, u periodu kada mi u privatnom i poslovnom smislu bilo najteže i kada mi se ceo svet rušio, i to javno na svim naslovnim stranama. Kao da je život smislio najgori mogući scenario da bi video kako miš igra na usijanoj ploči. Tako muče životinje u eksperimentima. Muzička zvezda priznaje i kada je shvatila da je rođena za show biznis i scenu. Meni je to bilo jasno već sa 2 godine. Zvezda se rađa, to se ne postaje. Samo sam morala godinama da čekam kako bih dokazala moju teoriju, deci u vrtiću. Svi su tada željeli da budu doktori ili kasirke, veterinari, ali ja sam govorila da ću biti kraljica univerzuma. Zato se niko nije igrao sa mnom. Sa suprugom Duškom Tošićem dobila je 2 prelepe devojčice, a Tinu i Niku, te ih je ovim rečima malo bolje približila čitaocima. Svako ko poznaje moju decu ima samo reči hvale za njihovu skromnost i vaspitanje. Kako je divna mene učila da budem isti čovjek i prema radniku gradske čistoće, prema predsjedniku, da ne budem materijalista, da imam empatiju prema ljudima i životinjama, da ne stavljam svoje lične potrebe u prvi plan, tako ja vaspitavam moju decu. Rekla je sa ponosom Jelena i dodala da su ipak više karakteristika nasledila na nju. One su jedan skup naših vrlina i mana, miks genetike i magije odrastanja u posebnim uslovima dece javnih ličnosti. Ali bit ću pristrasna, pa ću reći da su to mamina deca sa malo tatinih momenata. Završava Jelena.